U današnjoj emisiji govorit ćemo o sportu. Sa nama je danas Darko Damjanović, naš sugrađanin, koji je igrao u Rudovcima, odnosno njegovi početci su u Rudovcima, potom je igrao u Zvezdi i otišao u Italiju. Iz Italije se ipak vratio opet u njegov dom, a to je Srbija. Ponovo je u Crvenoj zvezdi, samo što ne igra za Crvenu zvezdu, već je trener. Pa da čujemo kako to izgleda biti u Italiji, pa se vratiti ponovo u svoju domovinu. Dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Eto, Darko, da krenemo od početka. Ovde, znači iz Lazarevca si, iz Rudovaca. Tvoji prvi početci kreću u Radničkom u Rudovcima. Kako je to izgledalo? Bio si veoma mlad. Pa, pre svega, dobar dan tebi. Dobar dan. I da pređemo na ti i tvojim gledalcima. Pa eto, prvi ti koraci futbalski su sam načinio sam u Radničkom iz Rudovaca. To je, eto, kuća moja, moj drugi dom, tako da nisam imao prilike da dođem u Lazarevac, u Kolubaru. Tako se to sve namestilo. Usledio odlazak u Crvenu zvezdu. Celu omladinsku školu, praktično celu omladinsku školu sam prošao u Crvenoj zvezdi, sve te generacije u čuvenoj, i kažem uvek, naglasim, čuvenoj generaciji 8-4 koja je iznedrila dosta poznatih fudbalera. Potom slede neke male avanture u milicionaru, železniku, i na kraju odlazak je tu u Italiju gde sam igrao punih 7 godina i skoro 8 godina trener. Kažem, uz poslednje 2 godine od COVID-a to je ispresecano, pošto se je sve bukvalno stalo, tako da eto, posle dugog razmišljanja usledio je povratak, više zbog porodičnih razloga, a eto, kad sam već tu, kad sam se vratio, gde ću nego u svoju drugu kuću, ovoga puta kao trener, eto, u Crvenoj zvezdi. Hajde da govorimo o Italiji. Otišao si tamo iz Srbije, kako je to izgledalo? U kom klubu si počeo da igraš i kako su te prihvatili tamo? Pa, eto, to je već daleka 2006. godina, usledi odlazak, i pa svaki početak je težak. Svaki početak je težak. Adaptacija, period adaptacije, strani jezik, ali generalno mi smo, kako kažu moji prijatelji, super narod, super nacija, i brzo se adaptiramo, tako da eto, krenuo sam u tom fudbalskom klubu Cuneo, koji je na tom severnom delu gde sam bio smešten svojom porodicom, jedan od centara fudbalskih, tako mogu da se izrazim, posle Torina, gde imamo Juventus i Torino. Tako da tu su neki početci, kratko sam se zadržao tu, onda su krenula ta standardna fudbalska seljakanja, po znacima navoda, iz jednog kluba u drugi, dok se to nisam skrasio, bio u priči Virtus Mondovi, to je isto grad na severu, dok se nisam skrasio jednom malom gradiću podno Alpa, koji se zove Čeva, gde sam, eto, punih 6 godina nosio dres i bio i kapiten kluba, i gde sam kasnije počeo trenersku karijeru. A trenerska karijera, gde si počeo, u tom si klubu počeo, ali tako? Pa da, iznenadan završetak fudbalske, svi mi gledamo da... U 28. godini, tačno, da, kažem, nedostaje mi, vidi se i dan danas, kažem, i svojim momcima da mi nedostaje, da još treba da skinem dres igrača da bi se maksimalno posvetio ovom trenerskom pozivu, koji je drugačiji mnogo od igračkog. Tako da tu sam krenuo odmah posle završetka, iznenadno, kažem, usled povrede koje su sve učestalije bile, i odlučio sam da prekinem, i eto, u 28. godini sam krenuo, završio sam tu licencu, B licencu u EFIN-u, i eto, odmah sam dobio priliku da radim u klubu u kom sam i završio karijeru, sa U19 generacijom koju sam vodio pune 3 godine, i u 3. godini su uspeli da osvojimo prvenstvo, to regionalno, tako da mi je to neka polazna stanica, i onda su usledili neki pozivi ostalih klubova, pa sam to menjao, i tu je bilo tog fudbalskog seljakanja iz kluba u klub, i eto, sledi odlazak u Monregale, nov klub, generalno gore zbog finansijske moći klubovi preko noći nastanu, i nastanu i velelepni centri sa sjajnom infrastrukturom,
što je možda tipično za ove naše uslove. Tako da, eto, usledio je poziv, prihvatio sam sa U15 generacijom s kojom sam odmah, eto, osvojio naslov regionalnog prvaka, baš u godini kada mi se Novak, drugo dete, rodilo. Tako da, kažem, to je neka najupečatljivija godina u mojoj dosadašnjoj karijeri, da kažem da se sve onako fudbalski rečeno poklopilo i da posle toga je usledio odlazak u seniorski fudbal, posle dve godine provedene u tom klubu, kažem, ispresecan COVID-om, pošto je život ne samo poluprofesionalni fudbal stao, nego kompletno ceo život bukvalno zaustavljen, već više od godinu dana. Evo, sad su neki prvi naznaci da će se to malo vratiti u normalu, što kod nas, recimo, nije slučaj kod nas. Da kažem, se živi punim plućima. Kaže mi, kakvi su italijanski futboleri? Pa eto, moje iskustvo je, da kažem, zanimljivo, jer mnogo stranaca imao sam priliku da radim sa, evo, baš u poslednjoj ovoj ekipi, u seniorskoj konkurenciji, sam imao 7 ili 8 Italijana u ekipi. Što je baš atipično kad uporedite ove naše prostore gde su većina naši domaći futbaleri. Imao sam futbalere iz raznih zemalja zbog te migracije i prevelikog dolaska migranata u poslednjih par godina i taj futbalski svet se promenio. Imao sam u ekipi momke iz Gvineje Bisao, gde sam tada i ukapirao da postoje dve Gvineje, a ne samo jedna. Šalu na stranu, Nigerija, obala Slonovače, Kamerun. Imao sam tri futbalera albanske nacionalnosti. Pomoćni trener mi je bio momak albanske nacionalnosti. Veliki smo prijatelji. Uvek naglasim to zato što je sport spaja ljude i sport je, trebamo da ga držimo tako čistim. A generalno, što se tiče italijanskih futbalera, svako područje, svako podneblje nosi neki svoj DNK. Imam svoje neke teorije na osnovu iskustva, sad pričam možda o nekom tehničkom delu, ali generalno Italijani su taktizeri i svodi se na to nadmudrivanje, kako se kaže. A mi Srbi? Pa, naš mentalitet je isto posebna jedna tema o kojoj bi mogli da verovatno razgovaramo nekoliko dana, a ne nekoliko sati. Tako da, eto, moj prvi trenerski poziv u Srbiji, još sam u nekoj fazi adaptacije, jer najbitnije je ta adaptacija dece, to je prvi neki cilj. I zato sam u trenutku ova uloga koju trenutno imam u 16 generaciji sa Srđanom Bugarskim, koji je prvi trener, jako mi prija za sada i eto, u nekim, da kažem, sam pregovorima da vidim svoju dalju neku budućnost. Kažem, ima još dosta vremena, trenutna adaptacija cilj broj 1. Sve ostalo ćemo u narednim danima, mesecima vrlo lako rešiti. Ja moram da kažem, pošto si rekao adaptacija, ti si ovde 3 meseca, za ta 3 meseca pobedili ste u derbiju između Partizana i Zvezde. Eto, posle 23 godine. Posle 23 godine, da. Kao igrač imao sam prilike, kažem i sada i momcima koje treniram, koji su jako talentovani, mladi, dobra deca. Naša deca su divna, inače, super talentovana. Kažem im da je privilegija biti u klubu za koji navijaš i koji voliš od malena. Stvarno je privilegija. Ja sam imao tu, da kažem, čast da igram taj derbi, ne na seniorskom nivou, kažem, pričamo o mlađim kategorijama, a sada sam imao prilike i kao trener, ne na seniorskom, ali opet da kažem, derbi je posebna priča, igrao se u Petlićima ili u Pionirima ili u seniorskom, u prvom timu, uvek nosi neku svoju draž. Tako da, eto, pamtiću dugo taj derbi, tu pobedu, jer generalno u toj našoj generaciji Partizan je dominantniji. Da kažem da smo uspeli da napravimo neko malo čudo sa nekom našom energijom i bilo je stvarno nezaboravno. Pa nije baš malo čudo, ali dobro, svaka vam čast. E sad, ono što me zanima jeste kako su reagovali u Italiji to što si odlučio da ćeš da se vratiš u Srbiju? Pa znaš kako,
imam super odnos, to 15 godina nije mali period, dirnula me i dan danas pričam sa svojom suprugom koja mi je velika podrška i stub, da kažem, ove naše porodice. Pričam o tom odnosu. Italijani su generalno hladan narod, pogotovo taj severni deo, da sam ja bio, da je mešavina Francuza i Italijana, jako karakterno, ih je teško opisati. Hladan su narod, za razliku od nas koji smo impulsivni, srčani, uvek tu ima neke krvi i nešto se dešava. Eto, te poruke oproštaja i pozdrava kada sam odlučio da izađem u javno sa tim, kada je odluka bila definitivna, posle toga je usledio neki period od mesec i po dana gde smo još bili tu pre povratka konačnog. Takvu emociju, jednostavno na stranu ti sportski, futbalski kvaliteti, da kažem da na ljudskom nivou je, tako kažu prijatelji moji, ostavljen veliki trag i to se vidi na svakom koraku, čak i dan danas, evo 3 meseca je prošlo, kao da je prošlo 2 dana, sve, da ne pričamo o novinarima i portalima koji prate, pošto je gore, tako se namestilo da je gore stalo sve i da im je jedina ta neka, taj neki sportska vest je, nekako se uvek veže za mene i za neko ovo dešavanje ovde, tako da imaju i vremena da isprate sve i kontakt je ostao. Mislio sam da će mi manje nedostajati, da kažem, su ta druga kuća, oba deteta su mi se rodila gore. Tako da, eto, nedostajem iskreno i taj deo, ali opet kažem, život, pogotovo posle ovog COVID-a, ne možeš da planiraš neku dalju budućnost, možeš da imaš neki cilj, a i ni povrata gore, kada, ne znam, uskoro, uopšte nije nemoguć u nekoj daljoj ili bližoj budućnosti, tako da, eto. Bio mi je zanimljiv jedan snimak, to je Italijan koji je pevao našu pesmu Crvene zvezde. Pa kako tebi to izgleda? Kakav ti osjećaj kada vidiš da tvoji prijatelji su ipak tvoja podrška? Jako, jako lep osjećaj. Kažem ti, 15 godina je dug period. Eto, na neke svoje, uvek ističem to, ljudske kvalitete. Uspeo sam, eto, da imam ogroman broj i više možda iz igračkih dana, gde imate taj prisan kontakt sa navijačima koji su stvarno nešto posebno i jako nedostaju puno u ovoj današnjoj situaciji, to komentarišemo svi treneri i igrači. Tako da, eto, i gore sam ostvario kontakt u igračkim danima, to se nekako prenelo sa tim navijačima, to se nekako prenelo na moj trenerski rad, tako da je dosta ljudi, eto, kažem da sam otvorio neku školu srpskog jezika gore, mogao bi da profitiram kroz šalu, naravno. Dosta njih priča tečno vrlo naš jezik koji nije baš sjajan, pogotovo pričajući se iz njihovog iskustva za baratanje i za lovljenje jezika, po znacima navoda. Tako da, eto, posle te pobede protiv Partizana, izvinjavam se, usledila je nenormalna podrška i pesme na srpskom jeziku koje su neizostavne i u slavljima kada sam gore slavio svoje neke, da kažem, važne pobede. Tako da, eto, to je isto jedan poseban odnos i jedna jako, jako lepa priča. I zvuči jako zanimljivo. E sad, pošto smo te doveli u Lazarevac, verujem da ćeš otići u svoje selo, da li će biti prvo mesto na koje ćeš otići i teren? Pa, verovatno da, pošto moj radnički igra popodne utakmicu, tako da ću sigurno otići da pogledam utakmicu i da pozdravim to svoje prijatelje, da budem na terenu na kom sam napravio te prve fudbalske korake. A to je počelo rano? Vrlo rano, da. Znači, u stvari, ceo tvoj život jeste fudbal? Tako je. Ono što me još zanima jeste, pričamo o COVID-u, ne može da se ne spomene to. Rekao si da je tamo drugačija situacija nego kod nas. Pa jeste, eto, da kažem da smo, a oni i dalje, zatvoreni bukvalno godinu dana, ako ne i više, i to otvaranje tog lockdowna kod njih ide jako, jako sporo. Oni su generalno po tom njihovom mentalitetu ovako detaljniji, gledaju svaki detalj, velike su mere predostrožnosti, ali Italijan kao Italijan zna normalno
da dramatizuje i da napravi možda i dramatičniju situaciju nego što jeste. Tako da, eto, kažem, u kontaktu sam sa prijateljima, oni su sada dobili, eto, recimo, poslednja vest, otvorene kafiće, otvorene delove regija koje mogu da prelaze, jer jednostavno nisu ni to mogli, tako da vidim i što preko društvenih mreža, što preko direktnih kontakta, vidim da se polako život vraća u normalu i jako sam srećan zbog njih, jer je jako nezgodan period bio u početku, pre godinu dana, a isto sada, evo recimo pre nekih mesec, mesec i po dana je isto situacija bila, da kažem, kritična po tim nekim vestima. Sad koliko je to merodavno, stvarno ne znam da ti odgovorim. Da li će ljubav prema Crvenoj zvezdi i ljubav prema tvoje zemlji dovesti do toga da se ipak ne vratiš u Italiju ili ipak ne? Pa, iskreno ti kažem, eto, kažem ti, glavni razlog dolaska, povratka je bila ta neka porodična situacija, ali eto, kad sam tu, gledam da se malo usavršim, da prođemo, jer raditi u Crvenoj zvezdi nije ni malo lako. Kao igrač je uvek bilo pritisaka, tenzija, takva je mentalitet, takva je sredina, ipak je ovo najveći klub u našoj državi, ali je isto lepo iskustvo, tako da šta će biti u nekoj daljoj ili bližoj budućnosti, malo prezno ti rekao, ne zavisi toliko od mene, ja sam smiren, maksimalno posvećen, tako da imam neke svoje planove, tako da eto, vidjet ćemo šta će doneti naredni period od mjesec i po dana kada ću neke odluke morati da donesem, ali za sada se osjećam lepo u svojoj drugoj kući i nadam se da će tako i ostati, eto, za neku bližu budućnost. Ja moram da spomenem da si ti tata jedne devojčice i jednog dečaka. Kako su oni reagovali na dolazak u Srbiju? Pa eto, pričajući sa, eto, to je, Novak ima 3 godine, napunio Uskrs 3 godine, Ivona je sada puni 10, već je devojka, kako god, i ta njena adaptacija je najbitnija bila u ovom, ne kažem, u ovoj tranziciji, u ovom periodu nezgodnom, ali eto, za mene je ona hero i ja joj to naglašam, imam maksimalnu podršku, njen osmeh na licu pre polaska u školu svakog jutra mi govori da je to sve savršeno i baš sam srećan. Nije bilo pogrešno. Nije bilo pogrešno, baš sam srećan zbog toga i eto, da kažem da je ona i oni, naravno, da kažem, neki motiv više, ta njen adaptacija i da ja mogu da se skoncentrišem više na neki svoj rad, tako da je to mi je jako bitno i da kažem da smo uspeli za sada. E sad, kako će biti dalje, nadam se da će proteći sve kako u najboljem redu. Eto, Darko, za kraj, me interesuje tvoji planovi. Pa eto, kažem ti, planovi, eto... Ja znam samo za neku školicu, tako nešto, ajde da ne krijemo to šta je to u pitanju. Pa ne krijem, naravno da ne krijem. Plan je, rad sa decom je jedno fenomenalno iskustvo. Kažem ti, poslednje 2 godine sam radio u seniorskoj konkurenciji, nisam se pokajao. Ali opet onaj period prethodni, pre tog odlaska u seniorski fudbal, mi je nedostajao. Rad sa decom na određeni vremenski period i gledati tu decu kako se razvijaju i napreduju i na stranu rezultati, je stvarno jedna satisfakcija, jedan motiv za dalji rad. I eto, upravo zbog toga sam i brzo našao zajednički jezik sa ljudima iz mog kluba, iz Crvene zvezde, kojima se i ovom prilikom zahvaljujem na ukazanoj prilici, jer nije lako ni dobiti priliku u jednom takvom klubu. Tako da mi nedostaje taj rad i plan. U planu je ta neka akademija, kad prođe ovaj period adaptacije, vidjet ćemo koliko je to realno i kako bi to sve moglo da funkcioniše. Tako da, eto, to su neki planovi da imam neku konekciju i za sutra tu neku karijeru, ako me odvede u nekom drugom smeru, da uvijek imam neki motiv više i razlog da se što češće pojavljujem u svojoj zemlji. Hvala ti. Ono što hoću da te zamolim jeste da nam kažeš nešto na italijanskom. Pa eto, sad si me uhvatila. Ovo nije bilo u pripremi. Šta bi mogao da bilo šta, neka odjava? Ajde, odjava na italijanskom. Evo odjava. Grazie mille per l'attenzione e arrivederci e buona giornata. Na srpskom? Na srpskom, hvala na pažnji, prijatno i doviđenje.
Federko, hvala ti i želim ti uspeha u daljoj karijeri. Hvala. I nadam se da ćeš ponovo biti naš gost. Vrlo rado. Hvala tebi na pozivu i svako dobro. Hvala. Eto, naš sugrađanin je bio kod nas. Bio je svuda po svetu, ali ipak se vratio svojoj kući. Idemo na kraću pauzu, pa se vraćamo u studiju. Ostanite uz nas.